Na prvom skraćenom času Što škola družit ćemo se sa Dejanom Ilićem, urednikom izdavačke kuće Fabrika knjiga. Dejan je teoretičar književnosti i doktor teorije roda, a fabrika u kojoj radi proizvodi priče. U našoj školi je profesor teorije pričanja priča. Uvek mu se obraćamo kad nas zanima šta sve može biti priča i od čega se priča gradi. Danas će nam objasniti kako se pričaju priče o identitetima i tradiciji. Kada razmišljamo o identitetu, možda bi bilo najjednostavnije predstaviti ga kao formulu koju smo viđali u školi. Obično to napišu na tabli da je A jednako A. I to bi onda značilo da je A isto sa A i to bi bila neka najjednostavnija definicija identiteta. Sad, šta to u stvari znači? Evo, ajmo da uzmemo jedan vrlo jednostavan primjer. Sad bi ja trebalo da govorim o identitetu i treba da pošaljem neku sliku o sebi. Dakle, treba da opravdam to zašto baš ja pričam o tome. I sad samo treba da pogledamo kako ste me vi koji ovo snimate, režirate na neki način postavili. Postavili ste me tako da stojim ispred police sa knjigama. Knjige su simbol da sam ja trebalo pretpostaviti da sam ja to kao pročitao. Naravno da nisam, ali to je pretpostavka. A pošto sam navodno to pročitao, onda bi trebalo nešto da znam, a pošto nešto da znam, onda bi imalo smisla da ja baš govorim o identitetu. To je slika i ta slika se sastoji od nekih elemenata i to su elementi koji ulaze u ono što mi nazivamo svojim identitetima. Jako je zanimljivo zapravo da slika ne mora uvijek biti tačna, ali ona šalje neku poruku i tako i mi sad, kad ovo radimo, mi šaljemo neku poruku da ja zapravo sam kompetentan da pričam o ovome o čemu pričam, ne zato što izgovaram tačno ovo što izgovaram, nego zato što stoje neke stvari oko mene. Pa onda ljudi koji ovo gledaju sklapaju neku sliku o meni. Trebalo je da ponesem i naočare, koje inače nosim, ali hladno i pada kiša, pa mi ne bi bilo zgodno da ih imam, ali da imam i naočare, to bi onda bila slika o meni kao nekom pametnom, jer to imam naočare, znači mnogo sam čitao pa sam izgubio vid, čitao sam ove knjige, u tim knjigama je neko znanje uskladišteno i sad ja kao pričam. To je identitet. Sad, to bi bilo ovo A jednako A, dakle da je A isto sa A, ali identitet zapravo ima još jednu svoju dimenziju, a to je da je ja uvek isto sa A. Dakle, ne samo da je u ovom trenutku A jednako A, nego i kroz vreme je A uvek jednako A. Ta druga dimenzija identiteta je zapravo ono na što se mi često oslanjamo kada govorimo o kolektivnim identitetima, pa kažemo kako je neki takozvani srpski kolektivni identitet kroz vreme uvek isti. Postoji neka suština, neko središte koje ostaje nepromenjeno kroz vreme i to je naš takozvani srpski identitet. I onda se to obično zamišlja upravo tako, A je jednako A. Međutim, kao što smo rekli da u sadašnjem vremenu, da ova slika o meni, koju mi sad projektujemo, ona je sastavljena iz nekih elemenata, pa se onda kaže ko sam to u stvari ja. Ta slika kroz vreme, zapravo to što se projektuje kroz vreme, ona nikad nije u stvari A je jednako A. Jer ja, ili bilo koji kolektiv, ali recimo mi koji o ovome sad nešto razgovaramo, ili taj kolektiv koji ja nazivam srpskim, on kroz vreme nikako nije isto. On se sve vreme menja. I onda zapravo identitet nije A jednako A, nego je identitet neko A1, A2, A3 kroz vreme, koji su non stop drugačiji, menjaju se, različiti su, a ono što čini identitet je zapravo priča. Kako smo od A1 stigli do A2, kako smo od A2 stigli do A3, kako smo od A3 stigli do A4, pa tako do u beskonačno. Zapravo nema kolektiva koji se ne menja kroz vreme. To je bio zapravo jedan prilično imbecilan kolektiv, kad se ne bi menjao kroz vreme, kad se ne bi prilagođavao svome okruženju i reagovao na podsticaje i uticaje iz svog okruženja. Tako da u oba slučaja kada pričamo o identitetu, zapravo nikad nemamo tu sliku A je jednako A koja je beskrajno jednostavna i obično nam se tako identitet i predstavlja, nego imamo zapravo jednu komplikovanu sliku. Imamo onaj komplikovani kada govorimo o sadašnjosti, ali je još komplikovanije kada pričamo o vremenu. Jer zapravo je to uvek, identitet nikad nije pričao o istom, nego identitet uvek priča o promeni. I identitet nije slika, nego identitet uvek priča čak i kad je u sadašnjosti. Kao što smo videli, dakle, od raznih ovih elemenata koji sad mene okružuju, još da sam stavio naočare, mi sklapamo neku sliku i ta slika je uvek priča. Ti elementi na koje se mi oslanjamo, oni nose neka značenja sa sobom i mi sklapamo neku celinu i tu celinu nazivamo identitetom. Isto to važi i kada je
reč o vremenu. Dakle, mi kažemo postoji neki kolektiv pre 200 godina, pa je postojao pre 150, pa pre 100, pa pre 50, pa danas. Šta je to? Zbog čega mi kažemo da je to isti kolektiv i da taj kolektiv ima neku zajedničku istoriju? Pa to je priča. Mi smo u stanju da ispričamo tu priču. Od čega se sastoji ta priča? Pa opet od nekih elemenata. Odakle nama ti elementi i ti obrasci za priču? To je ono što nazivamo kulturom. Dakle, kultura nam daje alate da sklapamo priče. Da sklapamo priče o sebi i da sklapamo priče o kolektivu. Kultura nam daje nekakve simbole. I ti simboli nisu ništa komplikovaniji, ništa složeniji od ovih knjiga iza mene. Dakle, neko ko vidi knjige iza mene ili policijsku knjigom, on je naučio kako to da tumači i ima neku predstavu o tome. Pa isto tako nam stoje razni elementi nadohvat ruke kada pričamo o kolektivu. Pa se priča o nekoj istoriji, pa se onda kaže taj kolektiv je tad, ne znam, radio to i to, pa se desilo to i to, pa je zbog toga nastala promena ta i ta, pa se onda na tu promenu odgovorilo na taj i taj način i tako idemo kroz vreme i zapravo sklapamo priču, a ti obrasci od kojih sklapamo priču, to oni su nam dati u kulturi. Simboli koje koristimo da ispričamo od priču su takođe ono što čini kulturu. Dakle, kulturu u toj vezi sa identitetom možemo da shvatimo kao jedno skladište obrazaca i simbola od kojih mi sklapamo priče o sebi, o nama, dakle, ponaosob, o svakom od nas kao pojedincu, ali o nama kao zajednici. O nama kao nekoj zajednici koja traje kroz neko vreme. E sad, to je relativno jednostavno i otprilike tome služi kultura, da sklopimo tu priču. Zašto će nam ta priča? Šta će nam priča o zajednici? Pa zato što je ta priča nekakav orijentir za snalaženje u svetu. Mi kada pričamo o sebi kao nekoj zajednici koja postoje kroz vreme, mi zapravo govorimo o nekakvim vrednostima, govorimo o nekakvim stvarima koje su nama značajne, zbog kojima smo mi privrženi i na taj način komuniciramo između sebi. Imamo neki zajednički referentni okvir pa se razumemo. Delimo neki smisao između sebe, a istovremeno pridajemo smisao svetu u kome živimo, pa se onda u tom svetu snalazimo. Zato je to važno. Nije identitet tu da bi nama bio nadređen i da mi moramo da mu se povenujemo. I identitet i kultura nama služe da se snalazimo u svetu, da tom svetu komuniciramo i da jedni sa drugima razmenjujemo nekakav smisao. To bi otprilike bilo to. E sad, naravno, kultura je jedan beskrajno širok pojam, znatno širi recimo nego što je pojam tradicije. I onda je strašno zanimljivo zapravo da kada mi govorimo o identitetu, pa onda u vezi sa identitetom pomenemo kulturu, zapravo nikad ne mislimo na kulturu, nego mislimo na tradiciju. Jer iz tog velikog skladišta mi zapravo biramo određene elemente. I te elemente zapravo povezujemo sa tim nekim identitetom i onda to zovemo tradicijom. Tradicija je zapravo izbor iz jednog mnogo šireg nasleđa. Zašto mi pravimo taj izbor? Pa zato što su nam razne stvari, nadohvat ruke, ali mi se vodimo nekakvim vrednostima, na osnovu tih vrednosti mi pravimo dalje nekakve izbore i zbog toga, uzimamo samo ono što nam odgovara da se uskladi sa onom slikom o nama, kako bismo mi želeli zapravo da predstavimo drugima. To je isto važno za identitet. Identitet je uvek upućen nekom drugom. Da sam ja jedina osoba na svetu ili da su Srbi jedini narod na svetu, ne bi im bio potreban identitet. Ali mi identitet, slike identitetske uvek šaljamo nekom drugom. Ja šaljem sliku o sebi, ja sam to i to, zajednica, kolektiv šalje sliku drugim kolektivima, mi smo to i to, a ta slika se oblikuje prema nekakvim našim privrženostima, vrednostima za koje mi mislimo da su prave i prema nekakvim željama kakvo bismo mi volili da nas drugi vide. I zato biramo nekakve tradicije iz tog nekog jako širokog nasleđa. Ono što je jako zanimljivo, kada gledaš to nasleđe, kada gledaš taj najširi skup koji zovemo kulturom, najčešće zapravo, ne najčešće, nego gotovo uvek, taj veliki skup, taj široki skup se uvek poklapa i sa skupovima onih drugih. Dakle, zapravo nema naroda koji u tom svom nasleđu nema elemente koje imaju svi drugi narodi. Nema ga. Ali kad biramo iz tog velikog skupa, kada biramo ono što nazivamo tradicijom, taj uži skup, mi uvek biramo ono za što verujemo da nas razlikuje od drugih, da smo mi po nečemu drugačiji od drugih. I onda zapravo to ne zovemo tradicijom, nego zovemo kulturom i onda kažemo naša kultura nas čini drugačijima od drugih, zbog toga smo mi Srbi, a neki drugi su Hrvati, a neki treći su Bošnjaci, a neki četvrti su Makedonci ili kogod, nije važno. To je jako zanimljivo. Kada bismo govorili o kulturama,
mi bismo zapravo bili svi vrlo bliski. I teško da bismo mogli da uhvatimo nekakve razlike, ali kad govorimo o tradicijama, one su birane tako da se te razlike naprave. I onda mi doživljavamo te razlike između nas kao neki nepremostivi jaz, a zapravo su one iskonstruisane, one su napravljene po tim izborima. Nije tačno da ja kao pripadnik ove zajednice u svom nasleđu imam samo ono što se naziva tradicijom. Ja zapravo nasleđujem sve što mi je nadohvat ruke u toj kulturi. Naša kultura je mnogo šira od onoga što se naziva tradicijom i od onoga što se recimo uči u školi ili što nam se posreduje preko medija ili što nam se daje u političkom polju kao naša kultura. I onda stignemo do tih čudnih termina poput multikulturalizma ili interkulturalnosti i onda kao kažemo multikulturalizam je to da mi jesmo drugačiji i koristi se taj pojam. Kao imamo drugačije kulture, pa smo zbog tih drugačije kulture i mi različiti jedni od drugih, kao zajednice, ali kao eto, nije strašno što smo različiti, možemo da živimo jednih pored drugih. To je multikulturalnost je zapravo da treba da trpimo jedni druge i da kao u redu, ti imaš jednu kulturu, ja imam drugu kulturu, ali dobro, kao ti živi svoj život, ja živim svoj život, mi ne možemo da razmenjujemo te svoje kulture i te elemente, jer za Boga su oni bitno drugačiji, ali možemo da živimo jedni pored drugih u miru. To bi bila multikulturalnost. Interkulturalnost kaže, pa ne možemo živjeti jedni pored drugih, a da ništa ne razmenjujemo. Naprotiv, kao te kulture utiču jedna na drugu, razmenjuju nekakve elemente između sebe i u jednom trenutku mi prisvajamo nešto od tuđe kulture, kao što i se iz tuđe kultura, ljudi uzimaju nešto iz naše kulture. Dakle, stalno smo u nekakvom prožimanju i stalno vršimo uticaje jedni na drugi. Meni su oba ta termina, moram priznati, besmislena. Zato što oba podrazumevaju da postoji neka kultura koja je, u sebe zatvorena i drugačija nego što su kulture oko nje. Ali zapravo su to tradicije. Mi možemo da zamislimo tradiciju koja je drugačija od tradicije nekih drugih. Ali kultura nije to. Kultura je ukupno nasleđe. Sve ono što je nama nadohvat ruke, a ako tako to vidimo, onda su zapravo sve kulture poprilično jednake. I kada se govori o multikulturalnosti, interkulturalnosti, i kada se kaže pa mi možemo da živimo jedni pored drugih ili jedni sa drugima, zapravo je elementarna stvar. Pa naravno da možemo kad su nam nasleđa zajednička. Naravno da možemo. Kad ono na šta polažemo pravo je svima manje više isto. Koristimo se sličnim simbolima, koristimo slične vrednosti ili smo privrženi slične vrednosti, zato i možemo da komuniciramo. I zato je besmisleno naglašavati multikulturalnost ili interkulturalnost. Drugim rečima, u toj multikulturalnosti i interkulturalnosti se zapravo krije taj pojam tradicije koja se shvata kao ekskluzivna, kao ono što nas čini posebnima. I onda umjesto da se kaže da nas te tradicije čine, pa smo sad mi neki jedni, a oni su neki drugi, mi to nazivamo kulturama, ali zapravo to s kulturom nema mnogo veze. Kultura, ta neka jedna, univerzalna nam jeste zajednička i zato i možemo da komuniciramo, zato na kraju krajeva možemo i da se razlikujemo. Jer ako nema osnove na koje se razlikujemo, onda je besmisleno da pričamo o razlikama. Dakle, postoji jedna zajednička osnova, ja bih ih uvek zvao kulturom, na osnovu koje mi onda biramo nekakve elemente i to nas čini drugačijima jedni od drugih. Tako da i ta identitetska priča koja se vezuje za kulturu i ta priča o tradiciji, one naravno imaju svog smisla, ali kada se jako zaoštri, kada se ode u krajnost, one zapravo prave više štete nego što su korisne. Tako da meni se čini kada bi neko sad teo da priča o identitetima i kulturama, na primjer u školi, i kada se kaže srpski narod, ne znam, je imao neku srednjevekovnu državu, što naravno nije tačno jer u srednjem veku nisu postojali Srbi, ali da ne ulazimo sad u tu priču kada nastaju nacionalni identiteti i zašto je besmisleno pre, 17. ili 18. veka uopšte govoriti o nacijama onako kako o njima govorimo danas, ali ajde, neka bude. Neka postojala nekakva srednjevekovna država koju danas nazivamo srpskom, pa je onda postojao neki 19. vek gde se formirala nacija zajedno sa državom, pa je sve je to lepo, sve je to u redu. Ali na kraju bi neko kad sve to ispriča trebalo da kaže, ali znate, to je samo jedna moguća interpretacija. To je ona interpretacija koju smo mi u jednom trenutku izabrali da nam bude zajednička. A moguće je cijelu tu priču ispričati drugačije. Da bi se onda kao neka alternativna priča pojavila priča o Jugoslovenima. Meni je jako zanimljivo. Mi smo kao zajednica, kao kolektiv, mnogo duže Jugosloveni nego što smo Srbi. Mnogo je duže postojala Jugoslavija nego što je postojalo to što se zove srpskom državom. Ali se taj jugoslovenski element našeg nasleđa potpuno izbrisao. Zato što je neko izabrao srpsku tradiciju
da bude ono što je temelj za te nekakve Srbe. I kao onda, po definiciji, Jugosloveni otpadaju. A zapravo su to jugoslovenstvo takođe deo našeg nasleđa i ko zna, možda će ponovo da proradi u nekom trenutku. Sad je trenutno situacija takva da je ispravno da se mrzimo mi koji živimo ovde između sebe. To je u redu. Možda će doći vreme kada nema razloga da se mrzimo i onda će odjednom da proradi to jugoslovensko nasleđe. I onda će to da bude, da se to naziva nekakvom kulturom, zapravo će to biti samo jedna alternativna tradicija na koju mi možemo i sad da se oslonimo. Ne moramo da čekamo te nove okolnosti. Možemo kažemo, pa dobro što bi mrzao neke ljude s kojima smo živeli zajedno 70 godina. A živimo odvojeno nekih 30 godina. Što bismo se sad mrzali? Dakle, to je, i onda se naravno postavlja to ključno pitanje, ko je taj ko kaže ovo je obavezujuća tradicija i ovo je obavezujući identitet. I onda stižemo do priče o državi i onda stižemo do priče o politici. I onda se ispostavi zapravo da je svaka ova priča dnevno aktuelno identitetu i o kulturi zapravo uvek politička priča, uvek deo nekakvih političkih borbi koje se onda prenose u polje kulture, pa se, postaju kulturne borbe i onda imamo problem, a zapravo bismo problem rešili samo i vrlo jednostavno tako što bi se deci u školi objasnilo da postoje razne opcije, postoje razne alternative, postoje nešto što je zajedničko nasleđe, iz tog nasleđa biramo, a naši izbori govore o našim namerama u ovom trenutku prema ljudima sa kojima živimo i prema ljudima koji žive pored nas. I mislim da bi onda stvari bile mnogo jednostavnije.